aspetto, dragi, ma sì. Mi aspetto, tvara me ancora, tvaci ce li dobi, ovo ga puta. Idemo u Hrvatsku poštu, šaljemo mi poklone, jedan poklon kao što ste čuli u onim šalicama, i dvije šalice za Njemačku i dvije šalice za... Šalice i igračka ide jedna za Njemačku. Da. I dvije šalice ide za Rijeku. Tako da ono... Tako da ćemo to odnijeti, a onda idemo kod moje mame ili kod god moje supruge Svekrbi ili Ivanova i baki, kako god vi to smatrali, idemo na kolače. I kad se vraćamo iz pošte, zatvaramo vlog. I to je to. I jedna, nije kritika, nego odgovorit ću na jedan komentar koji je danas izašao. Pitala je osoba zašto samo snimamo svoje glave, a ne dišećemo po gradu. A odgovor slijedi ovako. Snimamo svoje glave zato što smo u prometu. Što malo ga vozimo i moramo biti jedan i drugi usredotočeni na promet. Naravno, kad imamo mogućnosti, kad želimo, snimit ćemo malo i grad, ali ne moramo baš svaki put. Nego, eto. Eto, tako da... O tome se radi. A onda kad dođem... A taj stativ je na ručke okolica. Da, to sam da bar reći. A supruga me prepravila. Eto, šta drugo da... Da vam kažem. Bok! E, bok! Bok! I to je to. Eto. Tako da će biti video od svega. Pomalo. Jesi ti uza početnice? Sve ti da ležu. Kako ti? Nisam ništa da sam bacio. Pored čaša, znači jedno i jedno. I to je to. Četvrtka, da mogu napisati za četvrtka i to isto obaciti unutra. Da. I onda poslati. Je. I onda poslati. Tako je. Čekaj malo, da je to malo podesi. Ovako nije. Da budem ja i Goga u kadru, jer moja supruga moja i se glavica vidi. Čekaj, onda kad bi to malo više okrenio, možda bi to bilo. Čekaj, malo ću ovako puno klub tako bi bilo. Eto. Tako da. Ne, sad ću više reći nešto sve. Da. Eto, vidjeti, idemo danas u poštu, to pošaljemo i da. To je to. Ne znam kaj bi čovjek više rekao. I da, u među vremenu vidjet ćete sve videe, možda će ovaj video malo i kasniti. Naručena je jedna podloga za malog podna. Vidjet ćemo da jedno biti na podu. Vidjet ćete i te videe također. Da. To bi trebalo doći još tjad negdje, tako. No tako nešto. Ako se i zastavi, joj da, Božić i Stjepan je neradni dan. Nisam uopće izračunala, ali to preskočila to. A to samo 3 do 8 radnih dana ide.
A možda ću malo i ubrzati priču. Pa vidjet ćemo. Ne, sad će li prišli rekao. No, to sve. To ti je, a Bože mi. Podvode su nađene u bebi centru. Da. Tako da. I opet smo se prijavili u bebi klub. Da. Njihov. Pa ćemo vidjeti, šta ćemo. I tako će to funkcionirati. I to je to. Onda kad mali odraste, a dođe do nekih, onda ćemo te sve račune deaktivirati, jer ako dođe druga naša beba, onda možemo te vratiti. Tako da, eto. I rad sam rad. Bože moj, tako je kako. Moramo se tome pokoriti jedan i drugi. I to je to. Ma, aha, je. Stvarno. Pa bilo. Pa bilo, da. Pa dobro. Aj, dobro, i to smo uspjeli preći nekakvu cestu. Ork. Ocuk. To je to. Vidim što bi čovjek više na to sve rekao. To ti je sve tako. A da se obukira nije. To ti neko s čim? Pa s malim. A je. Šefom. Najbolje godine. A dobro, gledaj, ide i pomalo idu. Pare se ponovo okreću. Da, nije da nema pogleda, ima. I to je sve. Ja kažem, ja mislim čak da ću ja uspjeti, da ćemo ima čak i viška videa, da će se to morati potrpavati dva puta na dan. Kad smo krenuli, ono, jer godinu treba zatvoriti. I tako. Ono. Ono tamo je šta drugo reći. Show program, što bi rekli naši TV Dobravac. Show, moramo da vidimo. Show program. Znaš šta bi mogli malo me dat za med? Kad budemo na kogu. Mikrofon. Mikrofon. Neće, ti se dopadio cepanja usta. Neće, pa to prideš. Zanimljivo je što rano. Bitno je da puži do mikrofona. Kužiš? Na cijelu kutiju staviš. Bez njega pa da hvata. Jer mora hvatat, mora rukicama po tome ići, mora dohvaćati. Da.
Ma ja mislim da će on to rasturit. Je, danas je lijepo pratio nju. E, sad bi tako htio pratiti nas. Dok jedno od nas bude s njim na podu, drugo se mora maknuti da mu ne odlači pozornost. I to je to. I tako uvijek. Druge stvari ne, drugačije ne možeš, moraš. Moraš biti bez ovoga. Mora jedno od nas samo biti s njim. No tako će najbolje raditi jer ne možeš, a ne možemo ni dvoje raditi s njim. Ne mreš puzat. Ne, ne možemo dvoje, jer jedno radi vježbice. Ne možeš. Tako je. Moraš ga za ručice podizat, moraš mu nogice držat, moraš ga onako krenut, kako ga povuka, kako ga je povuč, kako ga je doktorica povukla dok je primijetila da glavicu zabaci od traga. To ti je za podržavanje ovog dijela. Dobro, budeš mi pokazala sve na krevetu, to ćemo snimit, a onda ću ja nešto nam podotrem. Kažem, ja gore nisam bio, tako da nisam vidio, moram to vidjeti. Znaš, ko imam što mora vidjeti gdje se nalazi, tako i ja moram to isto vidjeti kako to ide, ne? Tako da, eto. Da, i dok ako da okreće... Dok ako da okreće je na trbuh. Zbokla na trbuh. Ako slučajno ručica ostane pod njim, onda nemo mi izlaziti ručicu ispod njega, nego nogicu dignuti. Jeste vi normalni? Ne, sad će pozvat policiju. Sad će policija raditi. Sad će biti kraj. Ovoga... Ne, ja sta cim skričim. Sad je jebam. Tu rukicu koja mu je ostala ispod njega, u tu stranu, ne. Jeste vi normalni djeca? Ne, to je gamat. Znači, i sad bi trebalo pozvat policiju i to... Ide prema pošta. To je gamat. To ne bi trebalo njima davati. Da oni pucaju. Bez starije osobe. To u dućanima. Bez starije osobe se ne smije pokoliti. Da. I pošaljio vas nekog 18 godišnja. Ako ne godište godišnja. Ne. Roditelj. Moraju. Traži to ime roditelj. Ime roditelja, a ne, da sam ih to ubacim, prvo to je kazna, da se ne smijeti za prije nove godine, to je kažnjivo djelo, a drugo trebalo bi mu naslikat, pozvat na policiju i zvati roditelja. Ako se ne smije, ne smije se. Gotovo. Prije 27. 12. ne smiješ ništa. I to bi trebalo prijaviti. Znači ako hoćeš pucati petardu, prijaviti, moraš imati dozvolu. I to bi trebalo tako ići. Ne znam ništa oni radi. Ja znam, kad sam još sa Petrom hodao za doći do nove godine, mi smo i jedan i drugi morali blejati u pod da bi vidjeli gdje on ne bacim se karte ili nešto. Sad će se gamat skupiti. Samo što je sad njih čopala.
A i nekad je bila policijska podne. Sad ni tog nema više. Malo, malo pa je bila. Okay, ulazimo u poštu, ćemo probati put preko ovdje. Ne ulazimo u poštu. Hajde da vidimo kako tu izgleda, trebam brojiti. Samo ovaj za rijeku pošalji, a čekaj, ovaj sam, ne, vidim, za rijeku ne možeš jer nemaš broja. Čekaj, ovo samo za broje možeš. Čekaj, sam da vidim nešto. Možda se može. Pa im doveze do doma. Čekaj. Ja mislim da za Njemačku moraš nešto dobro popraviti. Dobro, nisi, čekaj. Ljudi, kijem neke vidjet pa ćemo se javiti. Eto, dragi naši, ulazimo u poštu. Da. Ti moraš ići zadnje česte. Pa ti moraš ići. Mislim da ti tamo česte. Pa dobro, ali sve ću, napisat ću i sve ću od jedan pot po jednom paketu idu. Pa ću ih samo malo nabrati. Mislim da ste tu na polici, ljubi. Kaj, nema niš božično. Koliko, dvije? Sad ne znam, jel smiješ pisat po njima? Ne, još, ne. Eto, dragi naši, mi smo gotovi, hvala Bogu, s poštom. A u međuvremenu dok je... Ja sam se malo opetala s kutijama u kojoj sam trebala poslati poštu. I to je to. Mislim, njihovim originalnim kutijama koje se spajaju. Naravno, ne daju oni cijele kutije, nek se moraš spojiti kutije. A ja to nisam znala. Dakle, je bila na kutiji dolje nacrtano kako se spaja, ali pošto nisam nikad stala takve stvari, a dobro, sad ću znat drugi put. Da. A dok nisi postala youtuberka, ću i influencerka zapravo, nije ti to bilo potrebno, sad će ti skoro biti malo, malo potrebno, da. U međuvremenu moja supruga je ostala u pošti, tamo to slagala, ja sam malo odbacio do bake, eto mi idemo isto do bake sad, vidjeti šta. Da je, kak je. I onda ćemo ja i moja supraga otići malo do kupovine, kupit kaj nam treba, imamo nekakav kupon, imam još i na aplikaciji nekakav kupon, sam do 20% popusta na nekakav proizvod. Ili da mi produžimo veliki Konzum i da kupimo to. Pa onda možemo ostati kod bake koliko hoćeš. Da moramo već sada kupiti. Pa šta ti s tim? A dobro. Okej, okay, eto. Tako da znate, eto, poslali smo pakete. Da. Jedan ide za Made in Njemačku, a drugi ide za Made in Rijeka. Grad Rijeka. Grad s more. Eto, ako Bog da, možda dođemo na neki vikend u Rijeku. Malo da snimamo, malo da... Mali vidi. Ako bude, ako skuriš, naravno. Da.
auto turiste mu običajno idemo pa... Pa možda ćemo svi uplatit negdje, negdje jedan vikend u Rijeci, pa da malo snimamo, malo da šećemo po Rijeci i tako. Da. A to bude čuli sve da nije, možda sad po zimi baš ne. Dobro, sad nisam mislio. A mi idemo preko Prvenog. Nisam sad mislio, ali ono, recimo, pred Uskrs, poslije Uskrsa, što? Da. Pa to možemo sa autoturistom ako bude vozio opet 3 sat, ali onda ne snimat... Nisam mislio ić na Trsat, jer to bi malo bilo... A dobro, da znam. Mislio sam baš otići na vikend. Baš ono na vikend. Negdje nekakav apartmančić iznajmiti i otići. Pa dobro, pa možemo se... Da, i tako. Tako, eto. A mi... Sad stižemo polako do ovako, pa da. Se tu odjavljamo. Da, pa ćemo vam se još javiti. Hvala, ćemo ići do, ne znam, Konzuma, to da kupim kaj je, kaj sam dobio, da to kupimo, da uspjet se nekaj kupimo, da imamo ovako nešto, i onda ćemo, kad mali dođe, prije nego kad idemo doma, naravno, odjaviti naš vlog, napravo našu šetnju, i to je to, a mi se vidimo ljudeki, šta drugo reći? U nastavku. Tako je. Svega. Tako je. Do tad, doviđenja. Ćao. Odjavljujemo se. Dragi naši. Evo, dragi naši, mi zatvaramo ovaj današnji vlog. Do pošte i do bake i natrag. Maleni se sad bio i spavao pa se probudio. A već je postao kendravi centru. I danas stvarno je pola pet bude. Tako da... Eto, zbog voljaka smo se jako rano digli. I sad nije ni čudo da je takav, da dala se bio super. Eto, sve što je... supruga rekla, znači dok je supruga bila u pošti, ja sam ga zbacio do bake, jer je plakao i sve. I u među vremenu smo se vratili do bake, napravili, obavili sve kaj nam trebalo i vratili smo do Konzuma. A sad će to opraštamo od vas, radi svjetlosti da nas ne gledate u mraku. I da sam ovo ide ravni, šta? Da nas ne gledate. Ovaj, dobro. Čekaj se, sad ćemo zatvoriti da samo da ja pređemo ovaj dio. I to je to. Ništa, vidimo se u sljedećem videima, do tada. Da, share, like i tako ono što inače kažem. Preporuke i tako dalje. Da, a mi se vidimo. Mi se vidimo da. Čim vidimo? Dobro, da. Eto, dragi naši, dobrodošli u Eko obitelji. Evo našeg sinčića malog s nama, sad u ovom kratkom šortu. I evo, maleni je nahranjen, poslučen, sve što ide, da beba bude sretna i vesela. Tako je, i s nama je od danas na kanalu, još će biti starih videa, ali nema veze, ali novi videi idu van sa... Ovim tu predivni. Danas je 9.6. Datum govorim da se zna kad je mani. Da smo zna. Da je čekaj, 8.7. je bilo. Da, 9. Danas je 9.6. i od, bože, 9.7. i od danas mali s nama je. Pozdrav. Ivane, ej, ajde pozovi. Ljude, da se svi pretplate na naš kanal. Hajde. Zovi. Ivane. Mapuću se njema. Ivane, pozovi ljude da pogledaju svi naše videa. Hajde. Hajde. Može? Pa ipak si ti šef našeg kanala. Hajde, mi te moramo slušati. Ivane. Ja mi tu su prst. Ivane. Alo. Uuu, koji pogledić.